Učitiva kletva. Starče, da li je ispravno govoriti za ono ko nam čini nepravdu, neka bi mu Bog vratio za to? Onaj ko tako govori, prevaren je od đavola, jer ne shvata da na taj način učitivo proklinje. Ima ljudi koji govore za sebe da su osetljivi, da su puni ljubavi i takta, da trpe nepravde koje im nanose ljudi, ali govore. Neka bi im Bog uzvratio. Svi mi ovde polažemo ispite kako bi prešli onaj drugi večni život u raj. Pomisao mi govori da ovo učitivo proklinjanje ispod svakog duhovnog nivoa i da je nedopustivo za hrišćanina. Jer Hristos nas nije učio takvoj vrsti ljubavi, već oče oprosti im jer ne znaju šta čine. Isto tako veće od svih blagoslova je kada nas nepravedno kunu, a mi to primamo ćutke blagodušno. Kada smo oklevetani ili kada trpimo nepravdu, bilo od površnih, bilo od zlobnih ljudi koji su pokvareni i skrivljuju istinu, ako je moguće, ne tražimo pravdu, kada se pravda tiče samo nas. Niti govorimo, neka bi im Bog uzvratio, jer je i to kletva. Dobro je da im oprostimo od sveg srca i da se molimo Bogu da nas ukrepi, da možemo da iznesemo teret klevete i da nastavimo duhovni život u tajnosti, ako je moguće. Neka ljudi kojima u tipiku da sude i osuđuju nastave da nam nanose nepravde, i nam time pripremaju zlatne vence za onaj istiniti život. Naravno, oni koji su blizu Boga nikada ne proklinju, jer u sebi nemaju zlobu, već samo dobrotu. Svako zlo koje se baci na ove osvećene ljude osvećuje se, tako oni osjećaju veliku, za druge nevidljivu radost.